manje od 4 minute po mom satu ima do kraja, a 4 gola su prednosti. To tako da, dobra je reprezentacija kao što je naša, iskusna, ne bi smjela propustiti. I 25-21 je 9 metara. Dašić je uzela loptu, Dašić u protunapadu. Velika šansa i kakav gol Svetlane Dašić. Darka iza leđa, međutim nakon toga se sudarila sa nekotično sa Suk-Jung Youn, vratarom koja je u tom sudaru izgleda loše prošla, udarila je u stativu, ali pogledajte ovaj gol. To još nismo vidjeli na službenim važnim utakmicama. Moje ime je Svetlana Kitić, inače sam bivša rukometašica i nosila si još uvek titule najbolje rukometašice sveta svih vremena. Znači, neki kažu bila je, znači ne, ja tu titulu, ja Srbija još uvek ima tu titulu, ona je tu u Beogradu, na Mirjevu, u mom stanu i sve dok jednog dana ne izaberu neku drugu, najbolja za sveta svih vremena, Sveta Kitić u Beogradu, u Srbiji, nosi tu titulu i titula je ovdje. Kad je Sveta Kitić dobila tu titulu? Dobila sam je 2010. godine, baš u vreme kad je bilo, ja mislim, evropsko prvenstvo u rukometu za žene, sasvim neočekivano, pošto u rukometu mi nemamo kuću slavni, nego su po prvi put birali IHF, odnosno Svetska rukometna federacija, putem sajta su glasali ceo svet, počeo od, ceo rukometni svet je glasao i eto, u sistemu da je nas 6 bilo od kako postoji rukomet, nas 6 je bilo u konkurenciji, eto ja sam pobedila, na kraju sa nekim nevjerojatnim 84,7 je Cveca Kitić dobila tu titulu. Ja sam zaista igrala, da, pa jesu, znači kako sasvim totalno nezahvalno da ja sad pravim neku paralelu između onog rukometa i ovog ili one generacije koje sam ja odrasla i ove sada. Ja imam troje dece, znam da su ta vremena sasvim druga, da su naša detinjstva bila i naša vreme totalno drugo od ovog vremena. Ja jesam igrala, čak sam doživjela i to da igram sa ćerkom, međutim, zaista drugačije su vremena bila, ja mislim da su svi dečaci u ono vreme, svi dečaci, taj koji nije znao da pika s loptom, ali te ne, nije bio ni muško, tako reći. A sada vrlo retko ćete videti bilo gde u bilo kojem kraju da dečaci igraju ili ti fudbal ili košarku. Fizičko vaspitanje, evo, ja se nadam koliko gledam i pratim, mada malo pratim i televiziju i štampu, evo, ponovo sam vratila fizičko vaspitanje u osnovnim školama, što je za mene odlično. Tako da, ne da kažem da, prvo ja se nisam bavila nikad trenerskim pozivom. Igrala sam do 49. godine, tako da su deca jedno dočekala da mama prestane da igra, da s terena siđe, dođe kući, da im kuva ručak, da bude kad su im rođeni i tako dalje. Znači, možda da se bavila kao trener, možda bi i napravila ili uspela da stvori, ili tako kažem, neku novu Cvecu Kitić, ali dovoljno. Imamo Andreju Lekić, pa ona je pre dve godine bila najbolja rukometašica sveta za, mislim, 2015. godine. Pa može, ne samo sportska karijera, bilo koja karijera. Ja sam totalno protiv ovog razmišljanja nekih žena koji kažu zarad karijere, znaš, rano mi je, neće, pa ne znam, rode negde u 40-40 neko i onda kada su malte ne ovako kao ja baba, pa onda vode dete u osnovnu školu. Protiv sam, ne osuđujem naravno, nije mi u karakteru da osuđujem, pošto ne volim ja da budem osuđivena, ali mislim da bilo koja karijera, bila to politička, privatna, sportska, može se i karijera i deca, naravno da tu trebaš da imaš i pomoć, da li roditelja, prijatelja ili dobra organizacija, ali može se. Evo, ja sam rodila troje dece i svaki put, posle svakog porođaja sam se vraćala, to je išlo dobro, znači može i karijera i porodica, može. Posebno sad u ovo vreme kad malte ne nestajemo, kad je bela kuga totalno zavladala, kad malte ne svake godine gubimo po jedan grad veličine, recimo Novog Sada, eto ja bih apelovala na sve mlade dame da probaju pored karijere da se ostvari kao majke. Pa eto, ja sam dugo se nosila mišlje da zaista neću moći bez rukometa. Prosto, ja sam govorila vrlo često da mojim venama ne teče krv nego rukomet. Sam malte ne, od moje 13. godine pa do 49. znači to je neki puni 36 godina se bavila i to aktivno. Znači rađala, igrala, rađala, igrala, rađala, igrala i potpuno sam
bila tog mišljenja da neću moći bez rukometa. Posle igračke karijere, zajedno sa mojim bivšim suprugom, smo pokušali da spasimo Radničko. Međutim, to nije išlo. Jednostavno ne možeš, jedinac ne može protiv sistema. Sistem mora da pomogne klubovima, sportskim društvima. Trenutno, pa ima jednu godinu dana, eto, živi bez rukometa. Radnički kao Radnički više ne postoji. Po novom zakonu o sportu, ako 3 godine se neki klub ne bavi, nije aktivan, samim tim se gasi. Škola rukometa je zbog sanih uključenja i isključenja struje u sportskom društvu Radnički i škola rukometa je prestala. Tako da se sad trenutno zaista ne bavi, apsolutno nisam ni u jednom klubu. Ovih godinu dana, eto, više uživam, evo i danas, da je neka rukometna manifestacija sigurno ne bi bila, ali eto, posle rukometa sam shvatila da ima i drugih lepih stvari, evo da ne bi sad ni pričala, samo uživala u ovoj lepoj zvezdarskoj šumi, ovom prelepom danu, ne bilo bi više vremena za decu, za moje društvo. Može se sad, dokle, to već ne znam. Sad da ih kažem, ja čak i ovu titulu najbolje na svetu sigurno ne sam dobila, sasvim neočekivano, bio je bum 3 dana, su pisale novine, bila sam glavna faca i posle 3 dana to je ovako nestalo. Čak ni tadašnji predsednik Srbije, Boris Tadić, mislim da je bio, par puta me tako video, kao ja odlikovaću te, ja zaborim, tako, mislim, otišao je, nije me ni odlikovao, mada mi nije bilo ni odlikovanje, ali bi bilo lepo, ono, Svetlana, Beograđanko, Srpkinjo, hvala ti za tu titulu, drago nam je da Srbije ima, evo ti jedna ruža i bilo bi lepo. Međutim, to nisam dočekala. Prosto, znaš kako, živimo u Srbiji kod nas, ja mislim i Novak Đoković kad bi došao ovde, posle godine dana našli bi 1001 manu i Novak ne bi više bio Novak, tako da, prosto, Srbija je takva. Mada i takva kakva, ja nju volim. Ja sam imala puno ponuda da živim i u Italiji, u Francuskoj i u Nemačkoj i u Španiji, ali ja sam izabrala ove Srbije, jer volim ovaj narod, volim ovaj život, jer mislim da ovakvog naroda, ovakvog života nema. Nisam dobila nikakve ponude, tu i tamo dobila sam neke sitne reklame, eto tako, ima me na naslovnim stranama, ali više ih interesuje neki moj privatni život, pošto je bio ovako isto malo i čudan i buran i bogat. Ali ne bunim se, zašto, nisam zaboravljena, ja već koliko godina ne igram za reprezentaciju, ljudi me i danas dan pamte, pozdravljaju, traži autogram, traži da se slikamo, tako ja sam zadovoljna, nisam od onih koji imaju mi to nacionalno sportsko priznanje, hvala državi što nam je dala, dobili smo, pardon, ono što smo i zaslužili. Otkud srce danas? Otkud, pa pogledaj ovi lep i divan dan, pogledaj ovu lepu, pogledaj ovu lepu šumu, pogledaj ovu lepu omladinu, pogledaj ovog lepog dečka, ovu lepu kucu. Zašto ne doći ovde? Doduše, već davnih dana, kad je Radničko osvajao titule, mi smo ovde trenirali i mogu ti reći da svaku stazu znam, nisam ljubavisala. U to vreme nije se ljubavisala po šumama, ali smo trčali, znam svaku stazicu ovde. Ja nisam ni jednom udruženju ekologa, ali zaista sam neko, pošto sam dugo živjela na zapadu. Druga stvar, imam i kućno vaspitanje za razliku od mnogi, koja kad otvori žvakaću ne baci, nego je stavi u tašnu, ili otvori kutiju cigareta, onu foliju stavim u tašnu. I zaista volim prirodu i mislim da prirodu treba poštovati, jer ne postoji samo u Beogradu Topčider, Košuđan, postoji prelepa ova šuma koja nam je tu na domak. Pogledajte ovo lepo zelenilo i zaista apelujem, čuvajmo ovu našu, ako ništa, zvezdarsku šumu, mi Zvezdarci, koji sam inače i odrasla, ja nisam Beograđanka, ali zaista Zvezdaru i zvezdarsku šumu doživljavam kao svoju. Družimo se, eto, da nisam došla, ne bi bila ni na televiziji, ne biste me zvali, sad bi bila negde u gradu, tako da, što vam kažem, zaista sam veliki ljubitelj prirode, ja mnogo, mnogo zaista volim prirode. I čuvam.